Gledam, da, što je sporno? On je meni tu bio jedin. Ivan mi nije bio prijatelj, Ivan je došao nakon. Za Ivana niko nije imao neko mišljenje o njih. I to što je tako, oni su se razređeni. Ja ostavim da je to sada. Ja neko da bio. Pa ja sam da može trebati da to što je meni pitano zašto. Evo zašto što mi samo da, kako se nije promenio? Kako se nije promenio? Kako se nije promenio? Kako se nije promenio? Filipe, dobroveče, odakle?